Ovo je udžbenik za polaznike klavira, znači za jedan najmlađi uzrast. Po povratku iz Amerike prosto dobila sam jednu ideju da treba da unapredim svoj rad i da bi volela da mi čas izgleda puno kreativnije i interesantnije. Želela sam da prilagodim način rada današnjoj deci, današnjem vremenu. I motiv da krenem da se bavim i da napišem ovu knjigu svakako bilo moje dete koje je trebalo u tom uzrastu da se opredeli, da se bavi muzikom. Ja sam to jako želela i počela sam da radim u grupi kod kuće sa njenim vršnjacima od 5 godina. To mi je bilo jako interesantno, znači taj predškolski uzrast za mene je izuzetno interesantan jer je to jedan period njihovog razvoja gde oni pokazuju entuzijazam prema radu, vole sve da rade kroz igru, imaju jako brzu memoriju, vole da nastupaju, da se takmiče i to je onako bilo jako privlačno za mene da krenem da prosto ulazim u njihov svet mašte i intuicije da vidim kako oni razmišljaju. Takav jedan rad je imao i pozitivnih strana, puno pozitivnih osobina su mi pokazali, a isto tako i negativne osobine na kojima sam ja htela da poradim. Ono što sam primetila za taj uzrast je da deca predškolskog uzrasta ne mogu lepo da se izražavaju, znači nemaju dovoljan fond reči i kada smo krenuli da obrađujemo neko gradivo muzičko, nisu znali da se izjasne, nisu znali da mi kažu svoje osjećanja, zato što su mali. Prosto morala sam da nađem neki način kako da doprem do njihovih osjećanja i da saznam kako oni razumeju muziku. Ovo je jedan metod koji sam inače učila na Kraljevskom konzervatorijumu u Belgiji od profesorke koja je bila gost ovde u Subotici na promociji klavirske kefalice. Je bio interesantan za mene i počela sam da primenjujem u svojoj nastavi. Deca su trebala da mi ilustruju sve ono što radimo i prosto da napravimo neku vezu između muzičkog sadržaja i muzičkih znakova i ilustracije. U tom nekom radu dolazila sam do mnogo autentičnih ideja od strane dece. Sve te ideje i crteže sam sakupljala i nakon par godina kolektirala sam ovu zbirku koju sam izdala 2012. godine. Iste te godine sam dobila dozvolu od Zavoda za unapređivanje udžbenika u Beogradu, dozvolu da je prezentujem kao akreditativni seminar. I ovu metodu sam prikazala 12 puta, znači u 12 umetničkih škola i za sada je na lestvici prva po posećenosti, mislim seminar je prvi po posećenosti, 250 profesora sam edukovala sa ovom metodom. Mislim da je knjiga deci jako interesantna, da je jedno osveženje, a generacija mlađih pedagoga je sigurno dobila jednu inspiraciju kako može da radi i da primenjuje nešto novo u svom radu.